Iz Niša nam dolazi 18-godišnja Teodora Marković. Ovde pored mene je njena mama i ovde je sestričina. Ćao, Lutko. Ćao. Izgubila sam sebe, Milica Todorović, prva pesma. Potrošila sam dušu, a da ti me nis nikada voleo. Potrošila sam suze, a da tebe ništa nije ni zabolelo. Poljubi me, poljubi me. Kada znaš i sam da ja još uvek živim na tvojim usnama. Poljubi me, pa neka umrem iz toga trena na tvojim rukama. Neka mi oči ne vide sunca bez tebe više nikada. Kad znam da moji najgori strahovi su se ostvarili. Poljubi me i nemoj nikog tako da voliš ko te. Ja, ne, ja to nikada ne bih podnela. Poljubi me lepo, ovoj lepo noći, kad ti Bog plače nad mojom sudbinom. Nema tu nade, nema tu spasa i ti si se umorio. Sve i da želiš, ti više nemaš ništa da mi da. Ceo moj život, moj ceo sve, samo o ljubavi ni reč. Evo, dva glasa, mama, kako? Vi se više bavite sa malom, šta na sestričina, jel? Da, da. Aha. Ja sam dobro, a vi? Odlično. Nataša Bekvala, druga pesma, ja sam dobro. Inače, Teodora je bila u takmičenju Pinkove zvezdice, kada je bila devojčica. Da. Sad je došla u pravo veliko takmičenje, Zvezda Granda. I prva je koja otvara sezonu. No. Da. Đorđe je lepo reagovao i Ceca. Viki igra. Što še počne, još se gore završi. Osjeća scenu, vidi se da je prošla već neka takmičenja, a? Nema ono klasično tremu. Da. A vi? Malo, ja više sigurno. Da, vidim, ja mnogo se ispričao sa vama, sa da. Na belom ću da umrem, da se otvorim, od bola cvilim, trnem i ne govorim. Kad ja da ti da nemam, ne ti raduj se, jesam dobro. Na belom mjestu kuću da se tvojim da izgovorim, da volim te do krvi i da odlazim, jer sam dobro. Ja sam dobro, dva glasa. Da, da, dobro. Prvo da pozdravim ovu hrabru devojku koja je otvorila naše takmičenje. Dobroveče, predstavi nam se, evo samo za koji trenutak, da bi te ugledao žiri, pa da im lepo kažeš ko si, odakle dolaziš, da li imaš neko iskustvo, a ti ćeš ovoga trenutka videti koju si poziciju zauzela, to su dva glasa, ista ta dva glasa si osvojila već nakon prve numere i onda je do kraja tvog izvođenja sve ostalo ovako. Predstavi nam se. Dobar dan svima, ja sam Teodora Marković, dolazim iz Vlasotinca, imam 18 godina.
Da li imaš iskustva, kratko, jasno, mada za tvojih 18 godina koliko bi mogla da imaš? Pa imam. Imaš? Imam. Takmičila sam se u Pinkovim zvezdicama pre možda 2-3 godine. I počela sam malo sa akustičnim svirkicama i tako. Lepo. Dobro. Dakle, scena ti nije strana. I da vidimo sad ta pozicija sa dva glasa. Gde ćemo mi sa Teodorom? Još jednom za gledalce koji su se malo kasnije uključili. Sa 6 glasova kandidat sam bira. S 5, 4, 3 glasa ja određujem kod koga treba da ide kandidat, a sa 0-1 i 2 je kandidat automatski ispao. Što znači sa 2 glasa da je Teodora u ovom trenutku ispala, ali produkcija ima prava poslednju šansu, znači da je zadrži za sebe. Znači, Mili, ti odlučeš. Ti Snežana, ali ti odlučeš. Ti si kapiten. Teodora, lep pokušaj, ali nije bilo dovoljno. Nije. Fali života u tome, fali nekako iskustva da se oseti nešto, možda od straha, možda od bilo čega, ali čekamo te ponovno. Da, ali ajde pitam žiri, mislim, šta oni kažu. Recimo, zašto Ana nije dala glas? Teodora, čuje se talenat, čuje se da ti to možeš, čuje, ali nisi dovoljno dala sada u ovom. Možda si bila pod velikim pritiskom. A i prva je devojka. I prva si pod velikim pritiskom. Ali ima tu materijala. Međutim, ono što nije dobro, što se meni nije dopalo kod tebe, to je tvoja boja glasa. Da, dobro, dovoljno, dovoljno. Obična je, nema nečeg zašto bih se uhvatila. Nemoj se ljutiš, ali to je moj stav. Da, dobro. Hvala puno. Evo jedna reakcija koju ću ja da kažem. Znači, kad su čuli ljudi da će Ceca biti u žiriju, meni su bar tako govorili, pa vidi, pa Ceca će svakom da da da. Zeznuo si se. Pa. Moraš biti precizan. Prvi kandidat i ja već vidim da ispred tebe. Pa da, ali ja imam i obrazloženje za to. Kaži. Pa ja sam čula prvu pesmu, potpuno je različito otpevala prvu i drugu pesmu. U drugoj pesmi sam čula Natašu Bekvalac, isključivo Natašu Bekvalac. Fraze Natašine, u deonicama ravno pevanje, što nije bio slučaj sa prvom pesmom. Sa drugom pesmom, izvinjam se. Lično bih ti dala šansu, pa i neka pogreši. Imaš 18 godina, na tebi treba da se radi. Nije da Ceca samo hvali i da Ceca neće da kritikuje, ali stvarno ovo moj stav i mišljenje. Imaju ljudi pravo i na različito mišljenje. Da. Što kažeš? Meni je ovo bilo neubedljivo, dosadno, neatraktivno i ovo ga ima na pretek i ovo mi ne treba i neće da me boli glava i da me niko maltretira ovde. Devojka je pevala sasvim osrednje, ne znači da treba da odustane, što to nikada ne, ali u ovom trenutku veruj mi da je ovaj rezultat vrlo, vrlo objektivan. Prosečno je to. Da. Kao što su rekli da će Ceca svakom da da, da, tako su mi rekli ovako. Bosanac, ma nema šanse. Nema šanse. Ne zato što on ne čuje, on zna, on tačno ovo, nego neće da radi s kandidatima. Da ih pa dobro su rekli! 30. Sad ih ima 30. Pa nisu vidim kako rekli. Reći. Boske, majke mi, evo, stvarno, to narod kaže. Da namerno nećeš da daš glas. Cura je prosječan jedan talenat. Da. Ona je talentovana i ništa preko toga, prema tome... Da bi se radilo sa tobom, morao bih, recimo ja, da uzmem samo tebe u celom takmičenju i da vežbam sa tobom. Dok ne poplavi. Dok ne dobijemo ono što bi trebalo da da jedan određen rezultat. Sad već ozbiljno pričamo, da. Onda ljudi kažu dalje ovako. Vidi, Sale, sad kad je došla Ceca, ona kad da, da, i vi kićete da, da. E pa nije. Međutim, sad... Nije li Violeta da te pitam nešto? Šta je? Desi krepera, ustala je sad. Violeta? Znači, da otvorim kišobran, spremi se, izvolite. Jesi nam ovo pakovala 6 godina? Naravno. Jesi na ovome radila 6 godina? Naravno. Je li Violeta? Ne boj se kjera koju laje. Ja, Violeta. Koji ne laje. Gotova si, Violeta. Kaj kad te čapi dole, znači nećeš naći. Spremite za Violetu. Šlemi pancir, gotova si. E, ljudi, daj, nemoj da razlačite. Prvo, moramo da završemo emisiju što pre, jer Ceca mora da ide prepovije unuka, prema tome to mora da znate. I moramo zaista brže to da dovišćemo mi njega ovde. Evo, Snežana ima nešto za Đole. Đorđe je dao da, jer je mislio da pored njega sedi Jelena. Ovo je Svetlana Ražnatović, znaš. Ne, ja sam prvi... Ti si uvek isti bio kao i Jelena, sa njom si se solidarisao. Sedi jedan, ja sam prvi glasao. Sedi ti dva. Sad ću da kažem, ja mislim da su se od tebe ogrešili dva razloga. A pa nismo ti dali reč, bre. Čekaj, ja sam je uzim. Dobro.
prvo mislim da mentorstvo podrazumeva da neko ko ima talenta treba da dobije šansu da uđe u priču. Ti ga definitivno imaš, jer smatram da s tobom kroz rad može da se uradi mnogo. To je moje mišljenje. Dobro. Sa dva da, devojka ispada, Mili je rekao, šta Mili je rekao, još jednom ponovi, Mili, uzimaš, da, ne, rekao si ne. Rekao sam, lep pokušaj, nije bilo dovoljno, fali života, ne. Teodora, žao mi je, iako si bila po meni, ja sam te gledao, posmatrao i lepo se skockao, lepo, doviđenja, prijatno. Ćao. Hvala puno, prijatno. Prvi kandidat ispada. Da, ali dakle, svesni ste da ste ovim rekli da vam prosek ne treba. Dakle, idemo gore. Lestica se podiže, idemo iznad proseka. Prema tome, neka nastupi naredni kandidat. Vidit ćemo o kome se radi i s kojim pesmama će se predstaviti. Izvoli.